neka svest o toj kolaboraciji mora da postoji, i jednostavno dizajneri moraju da imaju neku odgovornost kada rade u timovima, bilo da su to kolege koje sa njima dele stolove, ili ono agencija prema agenciji ili kompanija prema startupu, nije ni važno, mora postojati neka neka odgovornost prema tome ko će kasnije da koristi tvoje fajlove, datoteke, foldere ili nešto peto, jer na kraju dana bitno je samo da se projekat završi na jedan ili drugi način, a na timovima je da sami odluče kako će to da bude. Na kraju dana je bitno da projekat što pre ugleda svetlost dana, nije toliko važno da sve bude ono pixel perfect, iako su dizajneri često često im je to najbitnija stvar, ali na kraju dana bitno je da to radi, a kada bude prilike i resursa, to će lako da se lako da se popravi. Dosta ljudi je u tom nekom vrhuncu samog tržišta se odlučilo čak i za prekvalifikaciju i da se nekih tradicionalnih poslova se odluči da oproba svoju karijeru u product designu, odnosno UI i UX-u. Tako da moj glavni savjet za njih je da pokušaju da budu prisutni, odnosno da budu tu, da budu na tržištu, da budu vidljivi, da srede taj LinkedIn profil ako nemaju neko relevantno iskustvo, da prave određene probne projekte. Dragi prijatelji, gledalci, slušalci, dobrodošli u novu epizodu Digitalk podcasta. Ja sam vaš domaćin, Vlado Kovač, moj današnji sagovornik je Lazar Krstić. Lazare ste već mogli da vidite kao predavača prošle godine u Zrenju na e-commerce daysu, a danas ću sa Lazarom po prvi put na malo drugačiji način pričati o dizajnu. Naime, Lazar je dizajner digitalnih proizvoda, osnivač je startupa Detachless i jedan je od osnivača dizajn zajednice. Znači, pričat ćemo o dizajnu, pričat ćemo o tome kako je došao, da kažem, rešavanjem svojih nekih svakodnevnih problema u radu i poslu do svog startupa Detachless i naravno u tom nekom finalu razgovora pričat ćemo o značaju mentorstva, o značaju deljenja znanja i iskustva i koju ulogu ima zajednica u svemu tome. Povod za današnji razgovor bilo je Lazarevo učešće na Roadmaps konferenciji u organizaciji Serbian Product Community, a koja se održava 26. do 28. septembra u Beogradu, a da kažem upravo značaju i kolaboraciji između zajednica, posećivanju događaja, bit će reći u samom finalu našeg razgovora. Zato vam preporučujem da ostanete s nama do kraja ove epizode. Pre nego što počnemo, svakako par onih najvažnijih napomena, a najvažnije je svakako da se pretplatite na Digitalk YouTube kanal ukoliko niste do sada, a kako ne biste propustili ni jednu epizodu, kliknite i na ono zvonce kako biste dobili notifikaciju pri svakoj novoj epizodi. Pratite nas na društvenim mrežama, a za sve vaše predloge, sugestije i kritike, najbolje da mi pišete na info@digitalk.rs. Svakako pre početka našeg današnjeg razgovora, red je da zahvalimo svim onim kompanijama koje su prepoznale vrednost u onome što radimo pod okvirima Digitalk podcasta i podržale naš rad. Partner Digitalk podcasta je Raiffeisen banka, prva banka na domaćem tržištu koja je uspela da integriše sistem elektronskih faktura sa biznis aplikacijom za mobilno bankarstvo. U Raiffeisen moja mBanka biznis aplikaciji možete da preuzmete fakture i dokumentaciju, pregledate njihov status ili u aplikaciji menjate status faktura koje se potom prosleđuje SEF-u. Možete i da plaćate ulazne fakture bez ručnog popunjavanja elemenata platnih naloga, što svim preduzetnicima znatno olakšava život. Zahvalnost naravno dugujemo i našim ostalim partnerskim kompanijama. Veliko hvala kompaniji NIS, Ananas e-commerce-u i Ideja online prodavnici. Kod Ideje ne zaboravite njihov promo kod 1000digitalk, koji vam omogućava da štedite kupujući. Zahvalnost naravno dugujemo i našim prijateljima, a to su Bivic Aktiva Brain Level Up Booster. Kada želite da živite i radite na višem nivou, uzmite Bivic Brain Level Up za više energije i bolju koncentraciju tokom dana.
Za više informacija o Bivic Brain Level Up suplementima, pogledajte obavezno link koji vam ostavljamo u opisu ove epizode. I naravno na kraju, tu su sa nama i dalje drugari izdavačke kuće Finesa, dvoje vas koji budete najbrži ili najkreativniji sa komentarima na ovu epizodu, nagradit ćemo vas sa dva primjerka finesinih izdanja, a za sve ostale ostaje da važi promo kod Digitalk koji na finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. A sada krećemo sa današnjim razgovorom. Ćao Lazare, dobrodošao mi u digitalno izdanje Digitalka. Bolje te našao posle offline-a, sada i online. Ti si se sa nama družio na Digitalk konferenciji u Zenu prošle godine, je li tako? Tako. Na e-commerce Days-u. Danas se družimo u podcastu. Pričat ćemo, da kažem, naravno o tvojoj ekspertizi, o dizajnu, pričat ćemo o zajednici, obzirom da si jedan od osnivača dizajn zajednice, osvrnut ćemo se malo na to koliko je važno mentorstvo i u sklopu, da kažem, tog mentorstva, koliko je važno biti deo i podržavati i učestvovati u aktivnostima drugih zajednica, a kada smo, da kažem, kada već pomenjemo zajednice, tu ćemo pomenuti naše drugari Serbian Product Community-a koji u septembru organizuju svoju konferenciju na kojoj ćete biti jedan od predavača, ali to ćemo na kraju razgovora, ono, malo više detalja, šta ćeš tamo pričati. Da krenemo, da kažem, nekim našim ustaljenim redom. Ja sam već naveo jednu od tvojih, ono, da kažem, titula koje se mogu naći i na LinkedIn profilu, a to je da si osnivač dizajn zajednici, ti si takođe osnivač jednog startupa, to je Detachless, a takođe ti si mi za sebe naveo da si dizajner digitalnih proizvoda od 2016. godine. E sad, kada bi ja tebe trebao, to je sad ono zvanično, da kažem, ono titule iz email potpisa i sa vizit karte, kada bi ja tebe pitao da nam se ti predstaviš ko je i šta radi Lazar Krstić, šta bi ti meni rekao? Da, dizajner digitalnih proizvoda, verovatno onako slavski naziv kad me rodbina pita čime se baviš, jer dizajnirajući svašta nešto od tramvaja, bilborda, igrica, web sajtova davne 2016. 17. pa nešto čak i ranije, neki prvi početci, nekako sam to sve grupi su u digitalne proizvode, pa sad ima tu i nedigitalnih i ovih ostalih, ali da, u proteklih par godina sam se najviše fokusirao na dizajn aplikacije, sajtova i platformi, i negde prošle godine sam to krunisao tako što sam pokrenuo svoj startup Detachless, koji ćemo kasnije nešto malo detaljnije spomenuti i popričati o njemu, ali da, eto, ono, od Photoshopa, Sketcha, Figme, isprobavši sve alate, negde sam u zadnjih nekoliko meseci uhvatio sidro prema Figmi, za koju sada kreiramo jedan alat, tako da da, dizajner digitalnih proizvoda. Kada si malo pre rekao to za familiju, kad kaže to, jel razumiju, jel shvataju šta to zapravo znači? Pa kada razložim da dizajniram sajtove i aplikacije, to mi je onako, to mi je, ajde kažem, ono, NZS za rodbinu i za auditorium širi, čim da, se da. Bavim, jer sad su, ajde kažem, i sva rodbina je na kupujem prodajem i na Facebooku, znaju već da su sajtovi i platforme, da. Tako da, ono, dizajnerom sajtova i aplikacije mi je go to za... Ono što sam ti rekao pre nego što smo krenuli da snimamo, jeste da mi je ono tu interesantno da u svom backgroundu imaš imaš i iskustvo rada u, ajde kažemo, ono klasičnoj marketinčkoj agenciji. Šta je to sve od iskustava što si prošao u karijeri, taj neki ono razvojni put, ono ukratko do ovog trenutka da ti sada stojiš iza jednog digitalnog proizvoda? Da, pa evo, negde od 2016. kada sam i dobio poziv za praksu u jednoj marketinškoj agenciji, pa sve do danas zaista sam radio u jako različitim timovima, u jako ranoj karijeri ostao kao solo dizajner u agenciji, radi u velikim timovima od 10 do čak 40 dizajnera, tako da bilo je tu razno i domaćih timova i negde multinacionalnih, tako da, ajde kažem, sve, nekako ceo krug sam obrnuo, počevši iz marketinške agencije u početku gde kao tim od nas troje,
Ubrzo nakon toga, nakon neke podele u kompaniji, ostao sam sam i tu sam, ajde kažem, bio primoran da odrastem kao dizajner jako brzo, posle svega nekih 6-7 meseci svoje profesionalne karijere. Morao sam sam da donosim odluke u kojoj rezoluciji se štampa ovaj billboard, u kojim formatima se radi prelom za katalog turističke agencije i kada mi je to bilo neophodno da donosim te odluke, gde mi je Google pomagao manje ili više, ali sam eto još u tim nekim početcima se negde klatio između digitala i offline-a, ali sam negde odlučio posle nekoliko godina da se više posvetim digitalu i da se bacim na UI i UX kao kategorije koje su me više zainteresovali u međuvremenu. Dakle, bilo je toga i u marketinškoj agenciji gde smo dizajnirali sajtove u Photoshopu, ali eto, želeo sam tome nekako više da se posvetim u narednom periodu i to je negde bio prirodni put kom sam se okrenuo. Isto da kažem, u pripremi razgovora si mi naveo da si ti negde vrlo rano u karijeri počeo da primećuješ šablone, neke obrasce, da si imao želju prosto da si sistematizuješ ono stvari. Je li imaš neki inženjerski background ili je prosto takav ti je mindset? Pa nemam zvanično inženjerski background, doduše imam, studirao sam matematički fakultet. I u osnovnoj školi sam jako volio programiranje, išao na takmičenja i ja da kažem odatle učem neke korene. Dobro, to je definitivno, si tako setovan. Jeste, i u porodici otac predaje privatne časove matematike, fizike i hemije i onda dok je pokojni stric industrijski dizajner i onda sam nekako... Odatle je sve poteklo, majka nasnica likovnog i onda sve to kad spojiš. Ti baš imaš da kažem... Taj sistemaški, sa tatine strane pristup, a sa majkine taj umetnički, tako da kad to spojiš dobiješ jednog produkt dizajnera, verovatno. Ali da, znači upisao sam matematički fakultet te neke 2016. godine, informatički smer, u stvari ne, statistika smera, ali sam imao u planu da se prebacim na informatiku, umeđu vremenu je stigao poziv za praksu u marketinškoj agenciji i krio sam od roditelja tada sam prihvatio tu praksu jer sam znao šta sledi nakon prihvatanja prakse u tako ranoj fazi studija, to se ispostavilo posle kao tačno, brzo sam napustio matematički fakultet, doduše imao sam još jedan pokušaj kada sam prešao na višu elektrotehničku. Tu je zaista bilo nekih sjajnih predmeta čije znanje sam izvukao i koristim ga i dan danas, tako da veliki pozdrav za Visoku školu elektrotehnike, ali čim su došli neki mikrokontroleri i ostale nule i jedinice, takođe sam znao da je tu negde kraj mojih studija. Pazi, to je sve negde taj neki razvojni put. Moj je vrlo sličan tom, samo jedino, bukvalno sam se malo pre smrzao kad si rekao koje godine si upisao fakultet, se shvatio koliko si mlađi od mene, ali ja neću da navedem ali da kažem u tom nekom kontekstu i kod mene je prevagnula ta želja da što pre uđem u biznis. Ono što je meni, da kažem, jako dobar uvod u naš današnji razgovor je to što si ti meni naveo da je ulazak, da je možda neki, da kažem, prvi ili pravi način da uđeš u taj razvoj proizvoda jeste kroz rešavanje svojih problema. Upravo tako, da, znači negde moji neki prvi koraci samog dizajna datiraju pre nekih 10 godina, pa recimo kada mi je pokojni stric instalirao Photoshop 7 i kada sam ja tu radio neke prve fotomanipulacije neke 2013. recimo, jako brzo sam došao do toga da kreiram svoju neku bazu templatea, šablona, čuvam fontove, tada nije bilo Google Fonts kao koncept, već smo jurili fontove i radili svašta nešto i u tim nekim ranim fazama mog dizajna ja sam pravio dizajn za navijačke grupe u Srbiji i regionu, a
kako sve navijačke grupe liče jedna na drugu, tu se dosta stvari reciklira. Da li jedna grupa ima svoj font, da li ima druga svoje neki set grbova i slično. Ja sam se od samog starta negde trudio da to sistematizujem, tako da kao odgovor na prethodno pitanje, da, imam taj neki ono sistemaški sistemašku potrebu da organizujem stvari, ali najviše iz razloga kako bi se posle brže vratio na nešto, brže napravio neke izmene, što se uvek isplati na kraju, kada se dugoročno radi na nečem. Ukoliko su neke kratkoročne stvari, nekad i može da se otalja, odradi brzo, ne sredi fajl, ali uvek se isplati srediti, napraviti taj folder koji te mrzi, preimenovati untitled project u pravi project, jer na kraju dana uvek će biti revizije, uvek će biti izmena. Final 1, final 2. Tako je, i koliko je mimova proisteklo upravo iz toga. Znaju svi dizajneri koji su koristili Photoshop i to verzioniranje Photoshop fajlova koje ljudi rade na toliko kreativnih načina da je to neverovatno. To nam je sad Figma i to dizajniranje na cloudu malo unapredila, ali opet i dalje ne može da se pobegne od Untitled, Final 2, 3, 5. Tako da još od tih ranih dana, znači, sam negde pokušavao da sve to grupišem kako bi kasnije mogo ponovo da koristim brže i efikasnije. Ja sam negde tri stvari sebi onako podvukao, boldovo u dokumentu koji su se meni onako učinile da bismo mogli još bolje da napravimo uvod u priču o tvom proizvodu, o tvom startupu, a ovo je prva stvar i upravo ovo što si rekao, to je to pravljanje sistema oko svakog repetitivnog taska. Znači, to je nešto, da kažem, ono opet i rešava probleme, olakšava i ubrzava rad. E sada, druge dve stvari su, pošto ćemo se posle dotaći tog mentorstva i važnosti te neke edukacije, to je taj timski rad kao stup produktizacije, što si mi naveo, i optimizacija i ubrzavanje procesa kroz produktizaciju. To je, da kažem, opet se oslanja na ovo što sam prvo rekao. Jest, da, pa opet malo pre sam spomenuo da sam radio u stvarno različitim timovima. Nekoliko puta u karijeri bio ono potpuno solo dizajner, nisam toliko doduše freelance-ovo, uglavnom sam radio ono 9 to 5 posao, ali bilo je tu raznih timova, od svega nekoliko dizajnera, pa moje poslednje iskustvo rada u kompaniji jeste da smo imali 10 dizajnera u kancelariji u Beogradu, što je najveći tim u kom sam radio do tada, ali kada, pošto su projekti klijentski, projekat za koji sam radio koji ima svoje sedište u Nemačkoj, tim je brojao čak i nekad i do 20 dizajnera, gde se tu te uloge i role parčaju toliko duboko da za neki sam prvi put i čuo na samom projektu. Tako da u toj nekoj kolaboraciji, saradnji, brzini i želji da se projekat jednostavno dovede od 1 do 100, ceo projekat i sam tim prolazi kroz razne faze. Sada na team leadu ili pojedincu, ukoliko je samo jedan dizajner, zavisi kako će to da se sprovede u delo, da li će da se uhvati neki opet sistemaški pristup i da se sve to da se pravi dokumentacija, prave neki procesi, što opet oduzima malo vreme od kreative, a s druge strane neko će možda da radi bez procesa, da se potpuno baci na kreativu. Opet, nijedan pristup nije pogrešan i to je ono što pokušavam ljudima da približim i da im objasnim, nijedan pristup nije pogrešan, odnosno svaki pristup je dovoljno dobar dokle god oni mogu da isporuče taj projekat do kraja. Tu sad naravno uvek postoji prostora za neko unapređenje i tu sad ko je koliko otvoren i koliko je voljan da menja svoje procese, da menja svoje alate i pristupe, najviše od toga zavisi kako će tim da se organizuje. Dakle, tu imamo pristup da
opet spomenuo sam malo pre te mimove, ovaj, tu organizaciju fajlova, to je jedna velika tema ovaj, u dizajn svetu. Ovaj, nedavno je Figma upravo uvela i jednu funkcionalnost gdje će AI da ti ovaj, imenuje layere ovaj, u tvojim fajlovima i ti nećeš morati više da se baviš time. To je dostupno čak i sada mogu dizajneri koji nisu da to isprobaju. Ovaj, ta tema datira eto, od početka softvera verovatno jer sam softver ti daje neke predefinisane nazive i ovaj, stekuje neke brojeve. Ovaj, i sam sebe sam mnogo puta uhvatio da ovaj, u mojim fajlovima ne mogu ja lično se snađem, onda se iznerviram, uložim vreme za sređivanje da bi sutradan mogao ono, sa manje stresa da ih otvorim ponovo. Ali ono što ovaj, takođe sam mnogo puta uhvatio sebe, znači radim u neodrživim i neurednim fajlovima sve dok ne moram da prebacim nekom drugom da se on takođe bavi tim fajlovima. Tako da tu je, ajde kažem, neka svest o toj kolaboraciji mora da postoji ovaj, i jednostavno dizajneri moraju da imaju ovaj, neku odgovornost kada rade u timovima, ovaj, bilo da su to kolege koje sa njima dele stolove, ovaj, ili ono agencija prema agenciji ili kompanija prema ovaj startupu, nije ni važno, ovaj mora postojati neka ovaj neka odgovornost prema tome ko će kasnije da ovaj koristi tvoje fajlove, datoteke, foldere ili nešto peto, jer na kraju dana bitno je samo da se projekat završi na jedan ili drugi način. Ovaj a na timovima je da sami odluče kako će to da bude. Jasno. E sad ovaj, pretpostavljam onda iz te neke ovaj, kako si ti naveo rane potrebe da organizuješ ono stvari, da tražiš te neke obrasce, paterne, a sa druge strane možda ta da kažem ono frustracija kada dođeš u tu neku situaciju da ne možeš da se snađeš u nekom ovaj, u nekom svom fajlu ili radu, da je to negde onda bio okidač, okidač kod tebe da kreneš da razmišljaš, da ti ne, ono, kreiraš nešto što će ti pomoći da rešiš te probleme. Tako je, tako je. Pa neki, da, neki prvi pokušaj ovaj, toga bio je, ja mislim, negde 2021. godine. Kada sam na poslu i u neka dva projekta koja sam radio ono, van posla, ovaj, koristio jako slične elemente i komponente ovaj, u samom ono, user interfejsu. Softver i danas jako liči jedan na drugog i teško je danas sad biti nešto previše kreativno što se tiče toga, pogotovo u toj nekoj ranoj fazi kada želiš da što preizbaciš MVP na tržište. Uglavnom se tu odredi neki dizajn pravac, odredi se neki osnovni style guide, boje, ovaj, koliko ti je ono border radius na tvojim dugmićima i otprilike to je to, sa tim je dovoljno da kreneš ovaj, u izgradnju, odnosno dizajniranje svojih ekrana. I sad, koliko si brz u Figmi ili softveru koji koristiš, toliko brzo ćeš moći da isporučiš te ekrane. Meni se desilo da eto, na dva projekta koristim jako, jako slične komponente. U pitanju su bile dve platforme. Jedna platforma je bila ovaj, neki CRM za poljoprivrednike, druga platforma je bila neki CV builder za kandidate i HR-ove. Ovaj, ispostavilo se da sam koristio kao inspiraciju ovaj, Tailwind, koja je određena CSS biblioteka, da ne ulazim sad previše u detalje, ali koristiš njihov layout kao inspiraciju i uhvatio sam sebe kako kreiram to dugme već četvrti put i već mi onako došlo glave. Ove, u tom trenutku na tržištu nije bilo toliko dobrih gotovih rešenja što se tiče tih biblioteka. Tada sam pokušao da kreiram taj neki UI starter kit, kako sam ga nazvao u tom trenutku, ali tada ove, je Figma još uvijek bila limitirana sa nekim svojim funkcionalnostima i nisam mogao da dobijem dovoljno dobar output kako bi mogao ja to dalje da koristim i distribuiram. Tako da sam imao neku osnovu, napravio neki color style i text style i negde sam to onako ostavio u svoju fioku ovaj projekata koji, ono, graveyard projekata koji stoje u fioci i čekaju neke bolje dane. Ali onda, eto, godinu dana negde otprilike nakon toga,
nakon te Figmine godišnje konferencije, kada su ubacili taj tu najveću funkcionalnost do sada, ovaj variable, gde su naravno uveli još sistema, što je meni bilo onako poprilično ovaj interesantno, uveli su variable i mogao si, ukoliko si dobro organizovao ovaj svoje tabele sa variablama, da praktično dobiješ nekoliko stilova dostupnih odjednom. Znači, dizajniraš jedan interfejs, možeš da menjaš svetlu temu, tamnu temu i ostale stilove koje podesiš jako, jako lako. I tako je Editashless negdje krenuo, meni je bilo u glavi da ovaj, po uzoru na neke biblioteke koje sam koristio, ponudim neko rešenje koje će da ovaj, ima recimo light i dark temu i nekoliko stilova ovaj, što se tiče ovaj, tog border radiusa kao najprepoznatljivijeg ovaj, parametra koji može da bude promenljiv. I to je bila neka prva verzija koju sam pustio ovaj, na tržište, tu je kažem, svega bilo nekoliko komponenti. I to je izašao prvo kao plugin, je li tako, koliko sam te shvatio? Plugin je došao posle, znači prvo je došao samo file, znači na Figma community u kojoj je Figma marketplace za template, pluginove, widgete i slično. Izašao je taj neki ono, V01, gde je bilo dostupno, ja mislim, tri komponente, ono, button, input polja i možda još nešto. I, dakle, poenta je bila, kao što sam spomenuo malo pre, da to može brzo i lako da se, ovaj, da se menjaju stilovi. Ovaj, negde kasnije ovaj, sam skapirao da je jedna UI biblioteka može da se pravi po tom nekom lean principu, da se ide malo po malo i da se parče i da se pušta. Ali opet nije se ispostavilo kao najbolji pristup i iz toga smo dosta naučili ovaj, upravo iz razloga što ok, dizajneri mogu da isprobaju našu biblioteku, ali ukoliko oni nemaju sve potrebne komponente da isporuče klijentu projekat ili za neki svoj projekat, jednostavno neće dalje koristiti tu biblioteku. Ovaj, tako da sam tu sa tog nekog lean pristupa pokušao da se prebacim na waterfall i da pokušam da isporučim što je veći mogući update u što kraćem periodu. Tu sam pustio još nekoliko manjih ovaj, izmena, dodajući još neke komponente. Tada smo se još uvek tražili, bilo je tu komponenti za sajtove, bilo je tu komponenti za aplikacije i nakon nekoliko stotina korisnika ja sam ovaj, došao i ok, nismo imali sajt tada još uvek. Kada sam došao i smislio ime ovaj, na plaži u Crnoj Gori i vidio da je domen slobodan, nisam časio časa da, to je to. Da ne ubacim domen u svoj portfolio domena. U nadi da ću ovaj zapravo iskoristiti. A mislim da to svi imamo. Da, tako to da. Je onako fetiš svih digitalnih ljudi. Ovaj, ali moram da se pohvalim da sam skratio listu poprilično. Odrast. Ovaj, tako da bilo je potrebno jednostavno isprezentovati sad tu biblioteku. I tu sam opet došao u proces koji bi ponovio peti ili šesti put u prethodne dve godine, dakle izdizajnirao bi jedan sajt u Figmi, nakon njega bih morao da ga ja prebacim u neki Webflow, Framer ili možda WordPress ili da ga kucam u nekom custom kodu. I tada sam odlučio da jednostavno se bacim na neko istraživanje, da vidim šta Figma to nudi tehnički u pozadini i da pivotujemo ideju u potpunosti na rešenje koje će da ti ponudi da možeš iz Figme ovaj, kompletno da publishuješ sajt dakle iz Figme bez da je napuštaš i tada sam odlučio da biblioteku koju sam gradio do tada nekoliko meseci ostavim kao ovaj marketinški ono, stub koja će mi služiti da privučem ljude ovaj, ka našem glavnom proizvodu, a to je plugin ovaj, i da ovaj, mi služi kao ovaj, ono, primer kako treba da se organizuju templiti, sekcije. Ovaj, tako da sam tamo negde krajem 2023. godine napravio demo u Figmi, snimio video, otvorio landing, waitlistu i negde 1000 ovaj, ljudi se prijavilo tada na waitlistu. Odnedavno smo pustili tu neku
alfa verziju, ljudi to za sada koriste, skupljamo feedback i nadam se da će u narednim mesecima da bude neki onako malo ozbiljni launch. Za sada smo onako invite only, ali ako gledate ovo, javite mi se za link. To pazi, možemo i da ostavimo ono negde ako u opisu epizode, čisto da ljudi iz naše zajednice, iz Digitalk zajednice daju neki feedback. Meni ovo jako jako lepa priča kako prosto neko ko koristi svoje neke, ajde da kažem, ustaljene metode u poslu i ono da kažeš što tebi leži, što si ti rekao, ono prosto imaš u glavi da te nešto tera, da sve nešto sistematizuješ, kroz iskustvo koje imaš u dizajnu, da i ono, mislim da je to negde ono, i to se uvek priča kada pričamo o kreiranju digitalnih proizvoda, mislim generalno kreiranju proizvoda, ti u suštini rešavaš neke probleme sa time, tako da a da si ti uspeo kroz svoje iskustvo i da tu svoju, da kažem, nekako strast za organizacijom i za automatizacijom da sprovedeš u jedan proizvod, pa se nadam eto da će biti prilike sad ali ovakvom digitalnom izdanju ili offline, ono da pričamo o nekom ono uspehu Detachlessa. E sad, ono što sad mene dalje interesuje jeste upravo zbog toga što si što imaš ono iskustvo iza sebe koje je prilično onako šareno, a radiš sada već ono ozbiljne stvari, mislim, znaš kako, ja nisam neko ko ima ono kao tehnički ono background, pa sam ono malo morao da se spremam i sve to, prosto meni sve to prilično ono deluje big deal ideja sa Detachlessom, prosto da ti nešto automatski možeš ono da da što ti kažeš da ne napuštaš ono Figmu, da automatski neki dizajn da pušuješ ono kao kao sajt, tako da u tom nekom kontekstu mislim da da iza tebe sada već leži jedno ozbiljno znanje i onda bih voleo da podelim sa našom publikom par nekih stvari koji se tiču samog samog dizajna. Kad kažem dizajna, mislim dizajna kao profesije. Sad ja ne znam ono da li treba to to javno da kažem ono, jel tebi sam rekao ono, nismo imali dizajnere u tom nekom kontekstu ove industrije, pa ono imam i tu ono, i ti si sam predložio nekoliko sjajnih pitanja, a se nadam da ćeš mi pomoći da tu eto nepravdu ispravimo, pa da neki od tvojih kolega dizajnera pozovemo u narednim epizodama. E sad, ono što, pošto se tu negde sve provlači rad sa ljudima od samog početka, kada je u pitanju ono dizajn, koje su razlike, možda prednosti i mane rada u velikim i malim timovima? Pa, opet, zavisi od samog okruženja. Dakle, mali tim u startupu i mali tim u marketinškoj agenciji može da se razlikuje poprilično. Takođe i korporacije, mnogo je tu nekih podnivoa. Ako pričamo konkretno u toj nekoj podgrupi product dizajnera, odnosno UI i UX dizajnera, tu je negde najbitnija kolaboracija i kasnije sa timom programera, sa timom QA-a, product managera i slično, tako da na to se negde najviše stavlja fokus. To možemo da vidimo i po Figmi, koja je danas ubedljivo lider na tržištu, koja se sve više okreće toj kolaboraciji, sve se više okreće i samim programerima, koja je krenula kao dizajn alat, ali sve više naginje ka programerima i gleda da tu negde taj most, da izgradi taj most između programiranja i dizajna, tako da s te strane i mojih nekoliko prethodnih godina najviše imam iskustva u tome gde je ta kolaboracija bila najbitnija. I ajde da kažem, to ono, isporučivanje funkcionalnosti, odnosno celih projekata, bilo da su vaši, ukoliko ste u nekom startupu, ili bilo da su klijentski, ukoliko radite u nekoj outsourcing kompaniji, na kraju dana je bitno da projekat što pre ugleda svetlost dana. Nije toliko važno da sve bude ono pixel perfect, iako su dizajneri često
često im je to najbitnija stvar, ali na kraju dana bitno je da to radi, a kada bude prilike i resursa, to će lako da se, lako da se popravi. Kada si sad rekao, sad to je taman dobar uvod u naredno pitanje, kad si rekao pixel perfect designeri, sad nekako za kreativce se uvek priča o tom nekom njihovom kao kreativnom haosu, pa ti si u dva navrata smo pomenuli to imenovanje fajlova. Kada pričamo o dizajnerima, sa jedne strane, ono što si ti za sebe rekao, pa da je tebe te tvoje osobine, da su te vodile kao kad i tačili su kao proizvod, u smislu da si imao tu potrebu za nekim sistemom, urednošću i tako dalje. Kako to porediš, da kažem, sa... Sad pošto ljudi slušaju, ne znam koliko ljudi gleda kao sa kreativnim dizajnerima pod znacima navoda, kako tu povlačiš paralelu? Da li to zavisi od industrije u kojoj se radi, jer prosto industrije traže različite stvari, ili je to prosto nešto što dizajner nosi kao deo svoje ličnosti? Pa mislim da ima jedno i drugo. Znači, bitno je kako, kako je dizajner započeo svoju karijeru, da li je bio u timu, da li je bio solo dizajner, da li je bio freelancer. Nekako to su sve neki rani početci i mogu da ti na jedan ili drugi način oblikuju tvoj put i samu organizaciju tvog rada. Ono što sam primetio jeste da neki brand kreativni dizajneri koji dolaze sa team backgroundom i kasnije su prešli u product design ili UI UX, onako oni žive i rade u svom kreativnom haosu, jer su najčešće radili sami, brzo dostavljali projekte, radili na mnogo projekata. Jednostavno, kada oni bace na papir da li ću da uradim 4 projekta ili ću da uradim 3 projekta sređena, računica je poprilično jasna. Izabraće i oni i njihov CEO, njihove kreativne agencije, da se pre uradi 4 projekta nego 3 malo sređenija. Iako ono što sam i malo pre spomenuo, pre ili kasnije će se to isplatiti. Opet zavisi i tu od dugoročnosti projekta, da li je one time projekat, da li je nešto long term. Da li će se ti dizajneri posle vratiti u te fajlove, u te dizajnove. Naravno, radni fajlovi su tu i s razlogom se zovu radni fajlovi, ali kao što sam spomenuo malo pre, neka kolaboracija i saradnja međutimska i međudizajnerska na kraju dana se uvek isplati. Tako da opet dosta je tu, imamo nekoliko parametara, siguran sam da bi mogli neku matricu da napravimo, ukoliko je projekat kolaborativan, ukoliko je dugoročan i kratkoročan, da li se isplati sređivati fajlove, da li se isplati koristiti određene funkcionalnosti koje te ubrzavaju, odnosno usporavaju. To su sad sve teme za diskusiju, ali na kraju dana bitno je da se projekat završi i da on se preda dalje u neke ruke koje će nastaviti da rade na tom projektu, ali eto, u poslednje vreme negde sve je češće praksa da dizajneri polako dostavljaju kompletne web sajtove. Vraćamo se neki period od pre 20-ta godina kada se radilo u flashu i ne znam ja u čemu, kada je dizajner jednostavno dizajnirao sajt i radio ga kasnije negde dalje. To se razgranalo, ali sada unapređenjem proizvoda, no code proizvoda, dolazimo opet u trenutak kada će dizajner moći da dostavi kompletno rešenje i jednostavno neće više imati potrebu za kolaboraciju sa programerima i neće više toliko biti važno da li mu se fajlovi zovu na određeni način ili ne. To će AI da imenuje za njega, a on će jednostavno da pošalje fakturu klijentu, da dostavi gotov sajt i negde će da zatvori kompletan krug celog projekta. To naravno opet
sada pričam samo o sajtovima, tu i dalje imamo dizajniranje platformi i aplikacija kao onako podkategorije za sebe, ali opet eto, mislim da su ono dugoročnost i kolaboracija dva ono najbitnija parametra da li i kako treba ulagati vreme u to. Dva puta si do sada u razgovoru pomenuo AI u kontekstu, da kažem, Figma sistema imenovanja fajlova, a ja sve gledam da li ćeš kada pomeneš AI, da li ćete se videti strah u očima. Moram ti postaviti to pitanje od milion dolara, pošto se najviše za najviše se nekako vezuje upotreba veštačke inteligencije za te neke kreativne procese. Kakvo je tvoje mišljenje u ulozi, svrsi i budućnosti veštačke inteligencije u tvom delokrugu poslanči što se tiče dizajna? Ja se iskreno nadam da nisi jedan od onih koji dijeli to mišljenje, sad će AI da dođe, svi ćemo da ostanemo bez posla, neće niko ništa imati da radi. Ja nekako duboko verujem da je to samo jedan alat koji treba da nam pomogne, ili ono što ti voliš da radiš, ono da sistematizuje, lakša, automatizuje. A kako ti gledaš na veštačku inteligenciju? Ja sam i kad je ChatGPT izašao, sigurno sam bio u prvih milion korisnika na svetu. Dok sam radio u protekloj kompaniji, bio sam neko ko je onako sa radošću donosio vesti o AI-u i o generativnom AI-u i što se tiče i teksta i slika i svega. Onako volim inovacije i rado ih onako uzimam. Pogotovo za testiranje, a kasnije što da ne i za korišćenje ukoliko vidim neku realnu upotrebu. Da li će AI da nas zameni, mislim da neće ili bar ne skoro, ali to jeste jedna od ono najtoplijih tema trenutno, baš kao što je i sada toplo dok snimam ovde ovu epizodu. Upravo tome i ide u prilog, mislim, toj temi. Figma AI koji je to pre nekoliko nedelja onako došao, ne mogu kažem na velike vrate, jer su to po komentarima i po potezima koje su odradili nakon tog objavljivanja, sada već povukli tu glavnu funkcionalnost da AI generiše određene ekrane, određene UI primere. Njihov CEO je izjavio da su poranili, znači objavio je to na konferenciji, onda je nekoliko dana nakon toga izjavio da su poranili, da nisu dovoljno istestirali i da trenutno povlače tu funkcionalnost iz upotrebe, što je onako dosta odjeknulo u industriji dizajna. A što se mene tiče, ja onako koristim svakodnevno AI, da li je to OpenAI, da li je neki drugi model za ono generisanje teksta, dosta mi pomaže u delu oko researcha, dosta mi pomaže oko tih nekih repetitivnih taskova, praktično ga koristim kao svog pomoćnika. Ne mislim da će, ima sad ona popularna fraza, možda je neko ovde već i reciklirao, ali neće nas zameniti AI, već čovek koji koristi je tako nešto slično, se provlači i u dizajn zajednici. Neće vas zameniti AI, već dizajner koji koristi AI. Možemo tu već da vidimo neke sjajne alate kao što je Midjourney i neke sjajne outpute koje nam on generiše, koje svakako ja preporučujem svima da isprobaju i da vide kako mogu da negde ubrzaju svoj dizajn proces. Ja lično koristim za razne stvari, da li je to generisanje site mape, nekog placeholder teksta, nekih inicijalnih vizuala koji se kasnije koriste kao reper za neki finalni output. Dakle, pomaže mi u tom nekom, u toj nekoj predfazi, ajde kažem, da dođem od 0 do 40% određenog projekta, taska ili nešto slično. Dakle, koristim ga onako, tu je, zamišljam nekog pomoćnika koji mi tu stoji i za svega $20 može da mi
mesečno može da mi pomogne ovaj, da ubrza moj proces za nešto što mi ranije su mi trebali sati, da odradim neki research ovaj, ili da sumiram ovaj, neke istraživanja ili materijale koje pronađem ovaj, na internetu. Sada ovaj, mogu praktično da ovaj, chatujem sa, ovaj, sa PDF-om od 50 stranica, što je zaista, ovaj, ja mislim, sjajno. A reci mi, kada je u pitanju ovaj, konkretno product design, da li tu ima nešto što je AI posebno ono, ovaj, doneo? Pa, product design je onako jedna velika kategorija i ovaj, kada me ljudi pitaju šta je razlika između product designa i UI UX designa, ja im obično kažem da je product design negde od 0 do 100, dok je UI UX negde od 30 do 70, dakle obuhvata malo širu sliku. Uh-huh. I daje ti prostor da se pre samog UI-a i UX-a pozabaviš nekim istraživanjem, a da se nakon UI-a i UX-a pozabaviš korisnicima i njihovim potrebama. Ovaj, negde u obe, ovaj, i toj predfazi i postfazi AI može da ti pomogne, kao što sam ispomenuo za, ovaj, i lično za, za naš proizvod i za Detachless. Ovaj, mi smo dosta koristili AI da se posavetujemo sa ovaj, jednostavno nekim odlukama, jer kada nemaš korisnike u početku, znači će ti da se posavetuješ. Ovaj, sada ima i nekih nišnih alata koji će da ti ovaj, daju feedback i na tvoje landing stranice i na tvoj copy, da ti kažu šta da poboljšaš. Ovaj, kada uzmeš to i ono, pomešaš ga sa feedbackom od svojih pravih korisnika, može zaista da se dobije ovaj, sjajna, ono, sjajan output. Ovaj, isto tako u tom nekom post, ovaj, post produkciji ovaj vašeg proizvoda, ovaj može dosta da pomogne oko testiranja i ajde da kažem da vam onako ispolira vaš proizvod ovaj tih nekoliko procenata na kraju kada vam fali, kada vam je teško da finiširate, ovaj može dosta da pomogne i da jednostavno te neke taskove koje ona odlažete iz dana u dan da jednostavno da ubrzate. Obzirom da si malo pre rekao da si ovaj da si bio jedan od prvih milion ono ovaj korisnika ono ovaj ChatGPT si rekao ono, onda pretpostavljam da si ovaj da kažem da si vrlo radozno i da prosto voliš ono da pratiš te neke trendove. Ovaj ajmo sad ovaj na kraju ove celine to ovaj samo dva kratka pitanja za možda mlađe kolege pošto ovaj dosta nas prate i oni koji su tek negde na početku karijere. Koji su to u ovom trenutku neki najbolji, ajde da kažem ono, resurs ili kanali komunikacije za dizajnere ovaj, u ovom trenutku? Da, ovaj, pa dosta takvih pitanja dobijem u posljednje vreme, pogotovo zbog dizajn zajednice i događaje koje, ovaj, koje smo počeli da organizujemo nedavno. Ono što volim da kažem dizajnerima, pošto situacija na tržištu nije sjajna kao što je bila pre dve godine, ovaj, sa nekom tendencijom da će se poboljšati ovaj, do kraja ove ovaj, i u toku sledeće. To je moja neka... Držim te za reč, da, za tvoju predikciju. Moja neka optimistična procena i po nekim ono, chartovima koje sam video. Verujem, to jest, pretpostavljam da neće doći na vrhunac da, kao što je bila, ali barem će da ono postane koliko toliko bolja. Ovaj, dakle, dosta ljudi je u tom nekom ovaj, vrhuncu samog tržišta se odlučilo čak i za prekvalifikaciju i da se nekih tradicionalnih poslova se odluči da oproba svoju karijeru u product designu, odnosno UI i UX-u, tako da moj glavni savjet za njih je da pokušaju da budu prisutni, odnosno da budu tu, da budu na tržištu, da budu vidljivi, ovaj, da srede taj LinkedIn profil, ako nemaju neko relevantno iskustvo, da prave ovaj, određene probne projekte, da siguran sam u svom okruženju imaju ovaj, komšiju, prijatelja ili rođaka ili roditelja koji imaju svoju kompaniju, a nemaju svoj sajt, ovaj, da im odrade sajt, da uzmu da redizajniraju booking.com ili bilo koji drugi veliku platformu, da to iskoriste kao, ovaj, kao neki probni projekat. Dakle, kao kanale komunikacije savjetujem naravno LinkedIn, za koji sam video da daje neke sjajne rezultate za domaću scenu i za regionalnu scenu, ovaj, dok je Twitter, ovaj, odnosno X, u poslednje vreme jako daje dobre rezultate ukoliko dizajneri žele da se probiju na inostrano tržište, dakle neki
ovaj, neki spoj dribla koji je nekada bio jako popularan, ovaj, daje stvarno sjajne rezultate, tako da to su i moji savjeti, jer apliciranje na posao je super stvar, ali je jako manuelan posao, ovaj, i dugo traje i veoma iscrpan, ovaj, i ljudi koji ovaj, u svakom trenutku imaju nekoliko aplikacija otvorenih za posao, to zna da ti oduzme energije kao jedan full time posao. To pogotovo znaju kolege koji za vreme svog full time posla traže novi posao, to ponekad ti onako iscrpi ti energiju i kao krpa se osjećaš kada ono, u jednoj nedelji imaš 2-3 intervjua, a moraš da radiš i svoj trenutni posao. Tako da moj savjet je, znači, gajite svoju kreativnost ono, na projektima sa strane, jer često vaši projekti na full time poslu neće biti toliko kreativni, ali znam da u vama leži ta neka kreativnost ovaj, koju imate u sebi, i bitno je ovaj, imati gde da se ispolji ta strast, negde gde ćete biti sami na tom projektu i moći da ispunite svoju kreativnost na 100%, i onda kada budete 100% zadovoljni ovaj, tim side projektom, podelite ga, ovaj, podelite priču iza njega, ovaj, to će sigurno videti 10 ljudi u početku, 100 ovaj, za mesec dana, a 1000 za 3 meseca, i siguran sam da će to dati, ovaj, dati neke rezultate. Pored toga, naravno, ovaj, posećite ovaj dizajn događaje u svojim gradovima, nema ih puno, ovaj, iz tog razloga smo i mi krenuli sa događajima, za sada su svi bili u Beogradu, ali imamo u planu da ovaj, odradimo neku ovaj, turneju po Srbiji, da li će to biti Kragujevac, Niš, Subotica, Novi Sad, to ćemo da vidimo, ovaj, ukoliko imate neki predlog, prostor, predavača, isto nam pišite, tako da... Zrenjanin. Ovaj, otvoreni smo naravno uvek i za ovaj, sve vidove saradnje u okviru zajednice, tako da to je onako, to je ono starter pack saveta koji dam svakom dizajneru koji sada započinje karijeru. Ne, super su, moram priznati, saveti. Ovaj, iznenadio si me sa Twitterom kao ovaj platformom, ali ovaj, pretpostavljam da kažem, ono, rezultati govore, ovaj, govore ono iza toga. E sad, pomenuo si aktivnosti ovaj, i vaše dizajn zajednice, i onda ovaj, u toj nekoj pripremi razgovora si mi pomenuo da je prosto i ta zajednica došla kao neka vrsta produktizacije tog mentorstva u kontekstu, ovaj, vraćam se sad skroz na početak našeg razgovora, kada si napomenuo i da si, kada si se zaposlio u marketičkoj agenciji, da si vrlo brzo, da kažem, ostao sam bez, da kažem, ono, ovaj, kolega, nekog ono, ovaj, mentora. Koliko je zapravo ovaj, to mentorstvo važno, posebno u tim prvim godinama ovaj, karijere, a onda prosto ovaj, da razložimo to mentorstvo i to mentorstvo kako to kasnije prelazi u tu priču o zajednici, koja je, da kažemo, na meni uvek jedna od omiljenih tema. Da, kao što sam spomenuo, znači kada sam došao na praksu u marketinšku agenciju, bilo je nas tri dizajnera, ovaj, nas dva ovaj, na praksi, jedan dizajner koji je bio kao naš mentor, i tu smo dosta pomagali jedan drugom, jer jedan je znao nešto više, drugi je znao ovaj, nešto manje, i tako smo se dopunjavali. Ovaj, onda sam kroz karijeru negde išao gore dole, ovaj, u smislu imam mentora, nemam mentora, solo dizajner, ja mentorišem, ovaj, bilo je, ajde da kažem, svega i svačega. Ovaj, i onda sam u toj nekoj neizvesnosti, ovaj, da li ću sutra imati nekog da pitam za neku prečicu, za neki razmak, za neku ono, hijerarhiju elemenata na vizualu, ovaj, došao negde na ideju da ok, ovaj, možda je kao vreme da napravim neku ono, grupu ljudi, odnosno veću grupu ljudi, odnosno zajednicu, i da u njoj podržim i ja neke ljude iskusniji od sebe, jer znam da ih ima u Srbiji puno, ovaj, i ja nekom ko je ovaj, u nekom nižem stadionu karijere pomognem svojim znanjem. Ovaj, tako i dizajn zajednica negde ovaj,
nastala, neki prvi oblik dizajn zajednice je bilo kada smo se nas tri dizajnera razdvojili u tom početnom našem trenutku karijere. Mi smo nastavili da se okupljamo jednom mesečno i na ručku razmenjujemo iskustva i priče. To je trajalo, šta znam, nekih dve godine recimo. Bili smo redovni koliko toliko i to je negde krajem 2022. godine rezultiralo tim prvim događajem koji smo organizovali u Startitu, gde je bio, ajde kažem, prvi taj veći događaj. Onda smo u 2023. organizovali još jedan događaj, ali sam skapirao da u toj organizaciji sam bio samo ja. Nisam uspeo jednostavno zbog obaveze da to sve organizujem solo. Pre nekoliko meseci mi se priključio kolega Stefan. I od sada smo, hajde da kažem, stavili dizajn zajednicu na ono put koji je bio negde zamišljen od početka, organizovavši nekih četiri događaja ove godine. Super. Koje je posetilo, šta znam, negde oko 300 ljudi do sada. I po komentarima ljudi vidim da su se ljudi uželeli događaje, pogotovo jer posle korone nije bilo puno tih masovnih dizajn događaja. Što se tiče prostora, većinu smo organizovali u Startitu, ali eto, bilo je nekoliko kompanija koje su nam ustupili svoje prostorije i otvorile vrate. Otvorile vrate, jer svi vole na kraju dana da vrate zajednici, jer i njihovi dizajneri na kraju i dolaze odatle. Stefan i ja smo eto sarađivali pre 10 godina u nekoj nevladinoj srednjoškolskoj organizaciji. Kasnije smo postali kolege i evo sad organizujemo događaje za druge dizajnere. I u perspektivi imamo planu to da nastavimo, malo da ustalimo. Eto, kao što sam spomenuo malo pre, da izađemo iz Beograda, što bi isto bilo strava, jer dosta ljudi i dolazi van Beograda na naše događaje. I negde bismo voleli i njima da vratimo organizujući događaje kod njih u gradu. Ne, to je super, mislim, ko zajednica je po meni iz nekog mog iskustva najveći tu problem što počiva na entuzijazmu par pojedinaca i ukoliko, da kažem, u tom nekom prvom zamahu dok je taj entuzijazam na nekom visokom nivou ne dođe do tog nekog, da kažem, kvalitetnog feedbacka što ti kaže, ja otvore mi kompanija vrata, primjena za događaj, ima interesovanje i sve to, onda se desi da ovaj entuzijazam splasne i prosto onda ta zajednica onako živi ono što se kaže na aparatima. A ono, kažem ti, dok smo ti ja se dopisivali oko ovog današnjeg razgovora, meni se to svidjelo, to mi jako dobro poređenje u kontekstu tog mentorstva. I ti si meni sam napomenuo da ljudi imaju, da kažem, možda, ajde neću da kažem ono, odbojnost, ali možda ta reč mentor da je to prihvati kao neki, da kažem, veliki autoritet, neko strahopoštovanje i možda, da kažem, ono, možda su zajednice, da kažem, nišne zajednice, pogotovo kao što ovo dizajn zajednica, pa ne znam, ono, produkt zajednica, ovo što smo pominjali, Anu Pagan i njene kolege, da su to možda najbolji mogući način da prosto ljudi okupljeni oko da li jedne tehnologije ili da kažem jedne niše unutar industrije da međusobno razmenjuju znanje i iskustva i da prosto svi napreduju. Tako je, da, mislim, strahu poštovanje prema odnosu mentor i učenik je možda najbolji neki opis. Sam sam kroz karijeru i ja dosta puta bio mentor, nekad zvanično, nekad nezvanično. Imao sam nekoliko mentora u svojoj karijeri, ali da, upravo taj naziv mentor nekako nekim ljudima onako padne možda teže. Često se uloga mentora od kompanije do kompanije jako, jako puno razlikuje. Često ljudi nisu, jednostavno nisu, ne mogu kažem sposobni, ali nisu jednako pravljeni da budu mentori i onda nekako ta saradnja može da bude često i negativna na razvoj karijere jednog pojedinca. Tako da sa time treba biti jako, jako pažljiv i u pravom trenutku karijere birati prave mentore.
mentor može da ti bude bilo ko, ne mora uvek da ti bude mentor iz industrije u kojoj ti operišeš, mm-hmm. dakle ukoliko si dizajner, ovaj, vrlo lako može neki product manager da ti bude ovaj mentor ukoliko želiš u tom pravcu da ideš i slično. Naravno, ovaj, ukoliko budeš dolazio na naše događaje, ovaj, svi ti ljudi su ti na neki način mentori i od svih možeš da čuješ ovaj, njihova iskustva i negde je moj savjet da se uvek traži mentor koji je ovaj, jedan ili dva ovaj, nivoa iznad tebe, jer će on moći da ti da najsvežije i najvrednije savete po tebe u datom trenutku. Mm-hmm. Dakle, ti možeš da slušaš ovaj, savete najboljeg dizajnera na svetu koji radi u Airbnb-u, ovaj, ali možda njegovi savjeti će da ti budu cool i strava, mm-hmm. ali za tebe u tom trenutku neće biti toliko primenljivi. Možeš da pokupiš naravno uvek neke generalne savete, da ih primeniš na svoju karijeru, ali jednostavno se pokazalo i meni lično kao mm-hmm. najbolja praksa ovaj, kada sam ja bio mentor, da najbolje mogu da posavetujem nekog ko je na nekoj fazi gde sam ja bio pre godinu ili dve dana, jer ja tačno znam šta on može da uradi kako bi preskočio ovaj, neke prepreke sa kojima se ovaj, suočava. Ovaj, i upravo ove savete koje sam podelio za ovaj, ljude koji počinju sada mm-hmm. sa dizajn karijerom, upravo su to saveti koji bih ja voleo da mi je neko dao pre 4 ili 5 mm-hmm. godina, ovaj, ili 7, kad god. Tako da to je, znači, to je neki put, ovaj, to je put, ali ono što je takođe bitno spomenuti jeste da ovaj, za svakog ovaj, važe neka određena pravila, dakle ovaj, ne može se nekako taj odnos učenik-mentor ne može se ovaj, generalizovati i izvući neki prosek, jasne, ovaj, jer su ovaj, mnogo zavisi od pojedinca i od njihovog odnosa i naravno od želje učenika da, ovaj, da uči i od želje mentora da deli znanje. Mislim da je obostrana ovaj, to jest bitno je da obe strane učestvuju u tom odnosu ovaj, i da imaju želju jednaku za, ovaj, za napretku. Ono što bih sad, ovaj, da kažem, sad smo tu negde u finalu razgovora, imaću sad ovaj, i ja jedan ono komentar na ovo sada što, ovaj, što ću te pitati, jer onako baš, ovaj, da kažem, razmišljao sam i gledam koliko je meni značilo, a to je ovaj posećivanje, da kažem, drugih zajednica, aktivnosti drugih zajednica poput događaja i sad ide, mi ćemo da kažem ono na kraju pomenuti tvoje ovaj gostovanje i predavanje na Roadmaps konferenciji ovaj u organizaciji Serbian Product Community-a. Koliko misliš da je važno i kakve, da kažem, tu ovaj benefite ili vrednosti proizilaze iz spajanja, da kažem, zajednica, međusobne te neke kolaboracije i komunikacije. Volio bih da čujem sa tvoje strane, ja ću ti samo pre nego što ti dam reč, ovaj, samo pomenuti, meni je, na primjer, ono značilo, jer ja stvarno, ono, ovaj, ja iskreno verujem u to deljenje znanja i iskustva i zajednicu i tokom maja meseca sam bio na 4-5 najrazličitije događaje koje suštinski su skroz drugačije od onoga što mi radimo, ono pod okriljem ono Digitalk, ne znam, bio sam na konferenciji u internim komunikacijama, mm-hmm. pa sam bio ovaj, na Hipcon Light konferenciji, ono kao 20 godina ovaj, Hip Space, ono, i čuo sam tako neke skroz različite ljude na različite teme, ali skroz mi je bilo, znaš, ono, na svakom od tih događaja sam ono, ili čuo neku priču koja mi je, da kažem, dala neke ono nove uvide, ili ono što je meni, da kažem, uvek veća nekako vrednost ovaj, što sam sreo ili upoznao neke nove sjajne ljude. Da, pa mislim, posjećivanje srodnih ovaj, zajednica je meni onako proširilo vidike poprilično. Upravo je Serbian Product Community jedna od takvih zajednica na čijih događaja sam išao nekoliko puta. Ovaj, pored toga ovaj, trebalo da idem na Hipcon Light, ali nisam, ali to je jedan od događaja na koje bih otišao. Splet konferencija, recimo, tako je, to su, ajde kažem, nisu toliko design related događaji, ali opet ovaj, dobiješ neki uvid u industriju u kojoj si svakodnevno, ovaj, dobiješ uvid u to šta drugi ljudi rade oko tebe, ovaj, jer u svim tim startupima, u svim tim kompanijama postoje neki dizajneri, ovaj,
ne moraš ti nužno sa dizajnerima da stupiš u kontakt, ali sa bilo kim da stupiš u kontakt, pomoći će ti da proširiš svoje vidike i da iz nekog drugog ugla posle obavljaš svoj svakodnevni posao. Ja sam najviše do sada posjećao te neke product događaje, bilo ih je nekoliko i u organizaciji Startita, eto i Ana i ekipa su organizovali puno događaja koje sam posjetio, pa i konferencija koja je bila online. Iz svega na kraju dana možeš da izvučeš neku korist. Te konferencije, pa i Digitalk naravno, gde sam prošle godine bio kao predavač, ove godine kao gost, a vrlo rado ću se vratiti i ponovo. Naravno, nećeš otići na svako predavanje, nije ni realno, ali ćeš probrati 3, 4 ili 5 predavanja u 2 dana i vidjet ćeš šta rade ljudi oko tebe, a nemaš pojma da to ljudi rade oko tebe. Možeš ti da scrollaš društvene mreže i da se informišeš i da gledaš podcaste, ali kad odiš tamo na lice mesta, gde je pored tebe još 300 ljudi iz najrazličitijih oblasti, došlo tu da se upozna, proširi svoj krug ljudi, to je dosta vredno i savjetujem i uvek ohrabrujem ljude da posećuju događaje i da, šire bazu svojih konekcija. Pozi, odmah ti kažem, deo ću da ti sečem, kad budemo promovisali digital konferenciju. Ovo se jako lepo opisao, zašto treba posjetiti neki događaj. Mislim, događaj su bili ostali moja moja prva velika, velika ljubav i zaista ono kad god možemo tu smo za ljude i zajednice, evo tebi sad onako i otvoreno javno da kažem kad god budete planirali neke neka druženja, aktivnosti, događaje unutar vaše dizajn zajednice, slobodno nam se obratite, da proširimo reč, a danas smo se dogovorili eto da najavimo i tvoje predavanje na Roadmaps konferenciji organizacije Serbian Product Community, to se održava 26. do 28. septembra u Just & Lobby-u u Beogradu. Je sad, jel bi otkrivao možda nešto što jesi razmišljao, šta ćeš podeliti sa produkt zajednicom ili da ostavimo da to još uvek bude tajno? Pa, iskreno nisam puno razmišljao, moram Dragani da odgovorim na mail kao šta ću da pričam. Tako da, Dragana, evo. Pazi, znam Dragana, ono mnogo, mnogo je stroga, veliki profesionalac i pune pozdravljam ovim putem. Tako da, pa dotaći ću se nekih tema, jer želim da ohrabrim ljude da, upravo jer je product konferencija i negde to je glavna tema, da ljudi prave svoje proizvode i da imaju hrabrosti da se upuste u tako nešto. Ja sam imao hrabrosti nekoliko puta do sada i moj poslednji poduhvat Detachless je isto jedna od tih stvari. Dakle, neki problemi sa kojima sam se ja susretao u prethodnim startupima u kojima sam bio deo, neću da kažem problemi zbog kojih su mi ti startupi propali, ali jedan od velikih problema s kojima smo se susretali, znači optimizacija nekih procesa na koje ne moraju da se troše resursi i energija, pokušavali smo da, to jest pokušavamo trenutno da produktizujemo i upravo ću pričati o tome, dakle da ljudi mogu da izdvoje neki manuelni proces iz svog procesa rada i da pokušaju da ga produktizuju kroz neki digitalni proizvod ili softver. I pokušat ću da kroz naš primer predstavim taj proces, kako je to teklo, nešto malo sam se dotakao i ovde od tog nekog inicijalnog pokušaja za UI kit prve verzije i pivota i šta smo sve naučili umeđu vremenu i kako to može da se primeni dalje i na neke druge oblasti nevezano u dizajnu, jer tu će biti puno pametnih ljudi, programera, produkt menadžera i nadam se dizajnera, tako da pokušat ću da predstavim naš put i da jednostavno ohrabrim ljude da se upuste u taj neki startup svet. Eto, ja sam još uvek nov u tom startup svetu, u njemu sam aktivno tek neke 2-3 godine,
full time svega par meseci, tako da pokušaću na ono najbolji mogući način predstavim kako mi to pokušavamo da rešimo jedan naš problem na koji smo naišli nekolicinu puta, i da, kao što sam rekao, da ohrabrim ljude da izađu iz kutije. Sjajno. Ja verujem da će biti super predavanje, tako verujem da ćemo se družiti tamo. Gledam još jednom datum, je 26. i 28. septembar, trebalo bi da sam, u Beogradu, iako tada već kreće polako i nama gužva oko Digitoka u Nišu. Lazare, mnogo ti hvala za današnji razgovor. Meni je pričali smo o dizajnu i neverovatno mi je bilo da kažem ono pitku na jednom trenutku, da kažem, ja nisam ono bar mislim da nisam zabogao u kontekstu, da kažem, tematike, jer ipak nešto što se da kažem malo više oslanja na tehnologiju. Super si sagovornik i jako mi je ovo, kažem, brzo sve prošlo, a pre svega mi je drago što si po meni podelio par dragocenih saveta za mlađe kolege, i drago mi je što prosto ima želju da i dalje takve savete, znanje i iskustva deliš kroz tvoju zajednicu, tako da verujem, eto, da ćemo i na tom nivou sarađivati i družiti se. Naravno, uvek si rad gost na našim događajima i super si dao ljudima ono hinta zašto treba posećivati događaje. Nadam se i da je tebi leglo ova vrsta gostovanja u Digitoku, da kažem, u digitalnoj verziji, i nadam se da će biti prilike da nam ispričaš o nekim novim uspesima, neka nova verzija Detachelsa ili neki novi projekat. Hvala tebi na pozivu, bilo je zadovoljstvo. Eto, čućete više o tome kako da rešite svoj problem kroz izgradnju proizvoda na Roadmaps konferenciji. A do tada gledamo se na YouTube-u. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, nadam se da vam se svidela današnja epizoda. Pričali smo malo o dizajnu, nismo imali do sada razgovore ovog tipa, mislim da je sjajan razgovor kao uvod u ovu tematiku. Ja obećam da ću izmaltretirati Lazara da mi preporuči neke od svojih kolega, pa da ne prođe ponovo toliko vremena do nekog novog dizajnera u Digitalk podcastu. Vi, naravno, koliko imate bilo kakvih ideja, sugestija kako bismo temu dizajna mogli da proširimo ili nekoga da pozovemo, pišite mi na info@digitalk.rs, pratite nas na društvenim mrežama. Jesen donosi dosta aktivnosti, evo, kao što ste čuli, Roadmaps konferencija, pa onda sledi naravno i Digitalk u Nišu, tako da na društvenim mrežama smo nekako najaktivniji, tu ćete uvek prvo saznati sve šta ima novo. Naravno, ukoliko niste do sada, zapratite nas obvezno na YouTube-u, kako ne biste propustili ovakve epizode, kliknite i na ono zvonce kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Naravno, za sam kraj, veliko hvala svim onim kompanijama koje su prepoznale vrednost onome što radimo pod okvirima Digitalk podcasta. Zato veliko hvala našim partnerima, Raiffeisen banci, kompaniji NIS, Ananas i Komercu, Ideja online prodavnici. Ne zaboravite za ideju promo kod 1000 Digitalk koji vam omogućava da štedite kupujući. Hvala i našim prijateljima, Bivica Aktiva, Brand Level Up Booster. Za više informacija o ovim suplementima pogledajte na linku koji se nalazi u opisu epizode. I naravno, na samom kraju, tu su i naši drugari izdavačke kuće Finesa, dvoje vas koji budete najbrži ili najkreativniji na ovu epizodu u komentarima. Nagradit ćemo vas sa dva primjerka Finesinih knjiga, a za sve ostale ostaje da važi promo kod Digitalk koji na Finesinim sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. Toliko za ovo druženje, vidimo se naredne nedelje. Ćao!